Dobrodošli u moj vlog gde komentarišem negativne hate komentare. Dakle, krajem ove nedelje imat ćete priliku da čujete moju novu pesmu koju sam dobila od Grand Produkcije kao finalista takmičenja i zove se Lutka Porcelana, tako da ćete u emisiji imati priliku da je premijerno čujete i vidite moj nastup. Nadam se da će vam se svideti. Ajmo sada da idemo na čitanje negativnih komentara. Ajmo da počnemo. Ja sam ovde izdvojila, ne znam koliko, ali da počnemo pa ćemo da vidimo dok li ćemo da stignemo. Zorija smračica bez energije samo krišti. Smaračica bez energije, pa ono, realno nisam bez energije, mislim, ono, možda nekad, ali na sceni realno nisam bez energije, please. Ovu Zoriju kad čujem kako krešti, ufati me sračkalica. Zorija protiv konstipacije? Pa, drago mi je ako mogu da pomognem, zaista. Meni je Zorija prenapučena i neinteresantna. Zašto gledaš moj video, ako sam ti prenaporno neinteresantna? Meni kad je nešto prenaporno i neinteresantno, ja samo idem dalje, samo isključivo idem dalje i nađem nešto što mi je interesantno. Ali hvala na view i na kom? Na komentaru. Zorija predobro peva, ali brat tako je umišljen i ima nešto odvratno na njenoj faci, ali pjeva za finale što se mene tiče. Brate, ili me... šta? Ok, hvala na komplimentu. Ima nešto odvrtno na mojoj faci i umišljena sam. Šta ima odvrtno na mojoj faci? Možda u bubuljicu. Ona nije odvrtna, jer je moja. E! Ovo su sad komentari sa videa, čini mi se... Nisam gledala koji je sa kog videa, ali... Ovo znam da je sa... Poligrafa. Bilo mi je urnebesno kako neki ljudi uopšte nisu kapirali da se zezam, da se šalim. I potpuno su se uvredili kao mojim lažima. Lažljivica, užas. Okej, sorry Škić što sam lažljivica. Nisam lažljivica. Kako lažem mala? Kako lažem mala? Da, lažem ko provaljena. Blagi užas. Dobro. Ko forsira ovu devojku toliko strašno, ovo dislajkovala sam. Više puta sam pročitala, doduše nisam mogla da nađem sad kad sam tražila komentare, da mene neko forsira i da sam ja ubačena u takmičenje namerno, da mene neko gura. To nije istina. Ljudi, ja sam se prijavila zato što sam želela da se takmičim u nekom takmičenju i Zvezde Granda su u tom momentu bila jedini show koji se odvijao i rekao sam zašto ne, hajde da probam. Poslala sam prijavu, dobila sam poziv, sve regularno, bez ikakvog guranja i forsiranja od bilo koga, zapravo sve ljude koje sam tamo upoznala, sam ih upoznala kada sam došla u takmičenje, nikog nisam poznavala pre toga, tako da dolazim iz nekog drugog sveta, završila sam akademiju, tako da to ne bi volala da neko misli da je nešto namješteno, jer zaista nije bilo. Barem što se mene tiče. Ovaj smijeh, vidi se da je na silu. Nije joj ovo bila neka fora, ispala je nekulturna, bezobrazna. Oduzimala je nekom njegovo vrijeme, zašto? Šta je postigla? Šta je pisac hteo da kaže? Bukvalno šta je pisac hteo da kaže? Moj smijeh nikad nije na silu. Moj smijeh je na silu kad mi je neprijatno, kad stojim u baražu. Pa ni ta nije na silu, nego je ono kao... Odvratna. Pa dobro, mislim, ne možeš svima da se svidiš, jebi ga. Odvratna. Pa dobro. Lepo peva, ali to je sve! Sve! Ne znam šta da odgovorim. Nadam se da ću moći u budućnosti da popravim. Neka Vala ostane i dalje na ulici zarađivati novce. Znači, ovo je ono... Ovo je čista frustracija. Ova osoba je toliko nezadovoljna sobom da ne kontroliš uopšte svoje misli i svoje riječi. Koliko umišljena osoba da predstavlja na Euroviziji, a niko za nju i ne zna. Smajljiko i plače od smeha.
ne razumem zašto sam umišljena ako želim da predstavljam svoju zemlju na Euroviziji. To je moja želja, imam pravo na svoju želju, bez obzira na to da li sam poznata ili ne, bez obzira uopšte na to da li sam dobra ili ne. Imam pravo na svoju želju i ta želja me ne čini umišljeno. Pritom na Euroviziji svakako te niko ne zna, ono, ne idu poznati ljudi svetski na Euroviziju. Kad sam ja rekao, vratit će se ona na ulicu, sad joj kao nezgodno teži folirant. Šta? Nisam razumela. Admir je moj najveći hejter, ovim putem želim da ga pozdravim, da mu pošaljem poljubce, zagrlje i ljubav, zato što mu to treba. Vratit će se ona na ulicu, ne znam šta to znači, dakle, hoću još jednom da razjasnim. Moje sviranje i pevanje na ulici je najbolje nešto što sam, jedno od najboljih odluka u mom životu. Da nije bilo mog pevanja na ulici i sviranja, ja ne bih shvatila da imam to što imam. Ja bih uvek mislila da treba da sviram u orkestru, u nekom orkestru, violinu, a ne da zapravo treba da pevam i da nastupam, što mi od uvek i bio san, samo nisam mislila da će ljudima to da se svidi. Ono što će mi biti najveći utisak sa ulice jeste publika. Publika koja me voli, ljudi koji se okupljaju masovno, pogotovo pre korone. To je bilo nešto najljepše što sam ikada doživjela. I nadam se da ću to isto moći da doživim kada budem pravila zaista svoj veliki koncert. I vrlo rado bih se vratila na ulicu da pevam humanitarno ili bilo šta. Ulica je surova, ali ujedno može da bude i najljepša. Tako da ne smatram ovo uvredom. Ako vi smatrate da je to neka uvreda, grešite. Odlično pevaš, ali budi svoja, osjeti se da se foliraš dok snimaš. Uopšte se ne foliram dok snimam. Ja ne umem da se foliram. Ne znam što ljudi misle da se ja foliram. Ako i dalje misle da se foliram, boli me dupe, iskreno. Za mene je ovo sve ili ništa. Ja ću ili da dam sve, pa kako bude, ili neću da dam ništa, pa onda neće svakako ništa da bude. Ali odlučila sam da dam sve, tako da nema foliranja. Zavijau! Ti si najufuranija devojka koja je u zvezde grana. Ljudi! Gramatika! Vi ne shvatate koliko sam ja često dolazila u situaciju gde se upoznajem s ljudima prvi put i oni mi kažu jao, pa mislila sam da si baš nafurana, mislila sam da si umišljena i da si kao, da misliš da si najbolja. Mislim, što je s jedne strane interesantno, dobro, treba tako izgledati na sceni, da ti niko ne može prići. Hoćete zvezdu, nećete zvezdu, izaberite. Šalim se. Deka ostanem najufuranija, baš briga. Previše se ponašaš kao da si već zvezda, a nisi ni blizu. Ne znam kako bi se tek ponašala da jesi zvezda. A toliko nemaš svoje mišljenje da si zbog Jelene obrisala snimak. Dakle, ja jesam zvezda i vaše mišljenje je nebitno i ne znam šta da vam kažem. Jao, ova majica i Bruce nikako zajedno i ovi nokti nenalakirani haos, odvojeno, nenalakirani, dobro. Devojko, treba zvezda da postaneš uskoro, šta je bre ovo? Ljudi, to da li ja imam nalakirane nokte, ja imam, ali imam. Zaimala sam na tom snimku, to je onaj snimak šta se kaže na Uskrs. Kakav je ovo komentar? Bukvalno čemu služi ovaj komentar? Please help. Slušaj ovo. Demoni cepaju ovu, ne kontam, šta ovo pravi od face, pokušava valjda da joj nastup bude svetski sa C. A da bi bilo svetski, mora da bude nakaradno. Što se tiče pevanja, lepo peva svaka čast. Demoni cepaju ovu, da to ali ova Zorija se zapravo zove Zorica, što je najgore. Šta je tu najgore? Šta je najgore? Kaže, šta je tu loše? To što krije svoje pravo ime glupača, izigrava svetsku zvezdu. Niko ne krije, znači ja ne krijem svoje pravo ime. Ja samo želim u javnosti da se pojavljam pod svojim umjetničkim imenom i ne shvatam šta što to ljude toliko vređa. Pod jedan, pod dva, da me zoveš glupačom bre. Ah,
Što više uzdižete ovu Zoriju kad tek treba da se dokaže. Došla je tu, izvrištala se i sad su svi u transu. Tako je, došla sam tu, izvrištala sam se i svi su u transu. Dođi ti, izvrišti se, da vidim da će neko da bude u transu. Nikad niste videli ovo moje lice, ili da? Da ja obično nikad ne odgovaram nikome ni ništa. Ovo specijalno radim za vlog. Sve je izrežirano, znači ovo je sve unapred. Napravljeno je ovo, Lazar mi u pozadini i tamo ide ovaj tekst, da za slučaj da nešto zaboravim, ali ovo sve je izrežirano. Uopšte nisam ja, ovo je gluma. Meni ona ne izgleda kao dobra osoba, iskreno. Mnogo je prepotentna i vidi se da se devojka bavi pevanjem od pre. Ovo je utrenirano teško, nije mi fair prema ostalima, što se kaže previše dobro da bi bilo istinito. Mnogo je prepotentna, ajde mogu da shvatim da neko misle da sam prepotentna, to smo odavno razrešili. Ali da se bavi pevanjem od pre i da je ovo utrenirano teško i da nije fair prema ostalima, pa izvini molim te, to je takmičenje. Poenta je da se utreniraš što više, ko se bolje utrenira, bolje će da prođe. Zar ne kao i bilo koje drugo takmičenje? Ali okej, okay, ajde na vezi. Dobro ti je rekla kao tetka si neka, to jest više kao baba. Okej, okay. Sine moj. Zašto tu komentar, zašto da odgovaram na ovo? Uopšte ne, idemo dalje. Možeš li da nemoj? Mogu. I ljudi, pao mrak. 37 minuta snimam već. Sve pogrešno, sorry. Ništa, oproštam ti. Zorija kupi iPhone, preloš kvalitet snimka s Android. Brzo, idemo u prodavnicu da kupim iPhone. Nisi dobro prošla u zvezdama Granda pa si spala na TikTok pod jedan. Mislim da ne možeš da spadneš na TikTok pod jedan. Pod dva, ko kaže da nisam dobro prošla u zvezdama Granda. Koji retard? Evo vidim da je ovo neko dete. Ne znam što bih rekla. Evo ja, na primjer, imam brata i smatram, pretpostavljam da ovo dete tih godina. Pazite ljudi što pričate. Mene ove stvari ne dotiču, meni ovo nije bitno uopšte, kako da kažem. Ja ovo pročitam, idem dalje, ne dotiče me ni na jedan način. Ne govori mi ništa, ne uzimam ovu obzir vezano za bilo šta. Ali postoje deca na ovim aplikacijama koje to čitaju i koje možete da povredite do te mere da zaista se nešto loše desi. Tako da pazite šta pričate. Imate, uvek kad hoćete nešto ružno nekome da napišete ili kažete, prvo pomislite da li biste želeli da vi tako nešto čujete od nekog drugog. Eto, to je moj savjet. Imaš male sise. Ali kao, pazi, iznenađenje, ovo je sa slike sa Instagrama, one sa polufinala. Kao da do sada nije to otkriveno, ono kao moj prvi nastup, ljudi vidite da Mihaljina stoji, da ne bi imala glavu, ne bi se znala da li sam muško ili žensko. Šalim se, ali... Kao, imaš male sise, a ja kao, nisam znala dok mi ti nisi rekao, ili rekla, rekao. Pa šta? Ova zna jednu pesmu i to je to. Sve u svemu, sada kada smo završili snimanje, čitanje ovih komentara, želim da se zahvalim svim mojim pratiocima, svim mojim gledaocima, svim mojim fanovima, mojim fan stranicama, svim ljudima koji su kroz sve ovaj proces bili tu da me podrže, da budu uz mene, jer stvarno ima smisla i ostvarilo se i idemo dalje, idemo ka novim pobedama, idemo ka novim stvarima. Svakako se radujem budućnosti i kakav god ishod bio. Želim vam da budete zdravi pre svega, želim vam da budete srećni, želim vam da budete ispunjeni. I u sljedećem vlogu moći ćete da vidite behind the scenes snimanja mog prvog nastupa, tačnije mog nastupa sa premijere moje nove pesme, koju ćete moći da vidite sada u subotu, Lutka od porcelana. Nadam se da ste uživali u ovom vlogu i isto tako se nadam da ćete uživati i u sljedećem. Ljubim vas, Zorija, i hejtere isto ljubim, tako da nemojte da se osjećate zapostavljeno. Svima nama je zapravo samo potrebna ljubav i razumevanje, ja to imam i više nego što treba, tako da kis kis, bye bye.